Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполн небо и земля слави Твоея. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Čovjek kao razumno biće, draga braćo i sestre, postavlja mnoga pitanja. Najvažnije pitanje naše treba da bude: šta treba da činim da nasledim život večni? Odgovor na ovo pitanje čovjeku može dati samo Bog. I evo u današnjem evanđelju Gospod Isus Hristos, spasitelj naš Bogočovjek, daje odgovor na ovo pitanje. Ovo pitanje Gospodu postavio jedan zakonik jevrejski. No, njegovo pitanje nije bilo na pravi način postavljeno sa pravim razlogom da bi on zaista saznao šta je potrebno da čini da bi naslijedio život večni, nego da bi Gospoda iskušao, da bi Gospod nešto pogrešno rekao što nije u skladu s njegovim shvatanjima i da bi ga optužio i potom njegovi drugovi slični njemu i ubili. Dakle, čuli smo u današnjem evanđelju kako taj zakonik pristupa Gospodu, kušajući ga lukavo. Učitelju, šta treba da činim da naslijedim život večni? A Gospod mu reče: šta je napisano u zakonu, kako čitaš? A on reče: ljubi Gospoda Boga svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom snagom svojom, svim umom svojim i ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. A Gospod mu reče: pravo si kazao, to čini i živećeš. A on, želeći da se opravda, upita Gospoda: a ko je bližnji moj? I Gospod mu ispriča onda onu svima nama dobro poznatu evanđelsku priču o milostivom Samarjaninu. Reče Gospod: čovjek neki silažeše iz Jerusalima u Jerihon i na tom putu zapade u ruke razbojnika. I ovi ga svukoše i rane mu zadedoše i polumrtva ostaviše. Tim putem kasnije prođe neki sveštenik, on pogleda nesretnog čovjeka i prođe. I levit neki, također služitelj Božjeg oltara, pomoćnik sveštenika, i on prođe. Tim putem vide nesrećnika, približi se, zagleda su njegove rane, ali i on prođe i ne pomože čovjeku. A potom dođe neki čovjek, milostivi Samarjanin, neki koji pogleda nesretnog čovjeka, priđe mu, sažali se, zavi njegove rane, zali uljem i vinom, postavi na svoje kljuse, odvede u gostionicu i postara se oko njega. Ujutro kad je trebalo da pođe na put, on dozva gostioničara i reče mu: evo 2 dinara, postaraj se oko njega i sve što više potrošiš, kad se budem vratio, platit ću ti. I onda Gospod upita ovog zakonika ko je bio, bližnji ovom nesretnom čovjeku, a on reče: onaj koji mu milost učini. A Gospod mu reče: idi i ti čini tako. Drugim rečima, idi pa i ti budi milosrdan i čini dobra dela ljudima. Sažaljevaj se na ljudima, čini im dobro u svakom pogledu, i duševno i telesno dobro čini, i tako čineći dobro kroz milosrđe ući ćeš u život večni. Jer uslov da čovjek uđe u život večni jeste milosrđe, draga braćo i sestre. Bez milosrđa ne može čovjek ući u raj. Ne vredi čovjeku i da ima neizmjerni post i da se mnogo moli, da mnogo obdeniše, ako nema milosrđa, ništa je pred Bogom. Ne liči na Boga, neće ga Gospod prepoznati kao slugu svoga, ne može se spasti. I to nam je svjedočena evanđelska priča o mudrim i ludim devojkama. Gospod je rekao onim ludim devojkama koje nisu imale ulja: ne poznajem vas. Dakle, ko ste vi? Ne ličite na mene. Nemate milosrđa. To je to božansko ulje, milosrđe koje nas čini sličnim Bogu.
Pa Gospodi kaže, budite milostivi kao što je milostiv Otac vaš nebeski. Još Gospod kaže, blaženi milostivi jer će biti pomilovani. Evo, jasno je iz ovih reči Gospodnjih da nemilostivi, nemilosrdni neće ući u Carstvo nebesko. Drugim rečima, prokleti nemilostivi jer će biti osuđeni. Zbog toga budimo i mi milostivi, imamo milosrđe. A ko je bližnji naš? To su svi ljudi, draga braćo i sestre. Bez obzira na naciju, bez obzira na veru, bez obzira na stalež, svi ljudi su naši bližnji. Jer svaki čovjek je stvoren po slici i prilici Božjoj. U svakom čovjeku živi Gospod Hristos. I kad volimo bližnje, kad im dobro činimo, mi u stvari Gospodu Hristu dobro činimo. Prema tome, kada kažemo ljubi bližnjega svoga, to je kada Gospod kaže ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe, to znači ljubi mene, spasitelja tvoga, Boga čoveka, kao samoga sebe. Ljubiti bližnjega, dakle, znači ljubiti Gospoda Isusa Hrista, jer je on najbliži bližnji naš. On je taj milostivi Samarijanin koji leči našu dušu i naše telo od grehovnih rana. U ovoj evanđeljskoj priči, dakle, milostivi Samarijanin je Gospod Hristos, spasitelj naš. A ovaj nesretni čovjek koji je dopao u ruke razbojnika, to je čitavo čovečanstvo i svi mi pojedinačno. Svi mi nosimo, dakle, grehovne rane, a duhovni razbojnici koji nam nanesu te duhovne rane jesu demoni, neprijatelji naši. Oni nas grehom ranjavaju i strastima. Mi zaista nosimo mnoge grehovne rane od đavola i mnoge strasti zadobijene od njega samog. I Gospod, dakle, silazi sa neba da bi čovečanstvo izlečio, da bi čoveka izlečio od njegovih grehovnih rana i sebi prisajedinio, anđelima prisajedinio. Gospod, dakle, zaliva naše rane uljem i vinom. To je milost i istina. To je reč Božja, zapovesti Hristove. To su ti duhovni lekovi kojima nas Gospod leči i dušu i telo. A gostionica, to je crkva koju je Gospod osnovao. Gostioničari, to su apostoli sveti i njihovi nasljednici, episkopi, sveštenici, učitelji i pastiri crkve. Oni su od Gospoda dobili 2 dinara. To je stari novi zavet i telo i krv Hristova. Tako nas uče sveti oci. Znači, posle Gospoda Isusa Hrista, koji se najprije za nas starao, starajući se naše duše, pastiri i učitelji crkve, i oni će dati odgovor dan strašnog suda šta su sa darovima Božjim činili, da li su lečili ljudske duše. Ako su lečili, blago njima. Kad Gospod po drugi put bude došao, platit će im za njihov trud. Ali ako budemo lenji, onda teško nama, bit ćemo kažnjeni, da nas Bog sačuva od toga. Eto, to je, draga braći i sestre, današnja evanđeljska priča, a mi čekamo drugi dolazak Gospodnji, kada će Gospod dati svima po delima našim. Prvi njegov dolazak u ovaj svet, to je bilo na Božić, i za taj događaj se mi i pripremamo postom i molitvom. Evo, idemo u susret Božiću, najradosnijem hrišćanskom prazniku. Za taj praznik se spremamo i postom, i molitvom, i dobrim delima, ispovešću, pokajanjem, pričešćem. Potrudimo se da dušu svoju lečimo darovima, datim u crkvi Božjoj, da se ispovedimo u ovome postu, da postimo i dušom i telom, da postimo i od mrsne hrane, ali i od greha. Da znamo da je post banja duše i uzda tela, da se postom ubijaju telesne strasti, a molitvom duševne strasti, da se postom strasti vezuju, da se molitvom strasti ubijaju. Dakle, spojimo i post i molitvu i dobročinstvo, milosrđe, pa će naš post biti ugodan, pa ćemo se dostojno pripremiti za proslavu Božića, da dočekamo dolazak, rođenje Gospoda Isusa Hrista i da primimo od Bogomladenca Hrista blagoslov njemu, jedinom čovjekoljubcu, spasitelju našem, milostivom Samarinu, neka je i od nas svaka slava, čast i poklonjenje sa Otcem i Duhom Svetim, sada i uvek kroz sve vekove. Amin. Neka vas Gospod sve blagoslovi.